un omra veni širje dan narod slavni srpsku slavu mi je dao vekovima ratovao Srbin čuti, Srbin čuti dok se ne naljuti Srbin čuti, Srbin čuti dok se ne naljuti Za Srbiju uvek spreman da se bije I još Srbina niko pobedio nije Za Srbiju uvek spreman da se bije I još Srbina niko pobedio nije Srpska truba od Topole kad zasvira Teško onom ko nas dira Svaku silu slomit ćemo Za Srbiju ginut ćemo Srbin čuti dok se ne naljuti Srbin čuti, dok se ne naljuti Za Srbiju uvek spreman da se bije I još Srbina niko pobedio nije Za Srbiju uvek spreman da se bije I još Srbina niko pobedio nije Braću draga svog imena ne stidim se Što sam Srbin ponosim se Zaklinjem se Božim likom Robovati neću nikom Srbin čuti dok se ne naljuti Srbin čuti, dok se ne naljuti Za Srbiju uvek spreman da se bije Još Srbina niko pobedio nije Za Srbiju uvek spreman da se bije Još Dragana niko pobedio nije. Hvala vam što, hvala puno. Željko, da te pitan, kako stojiš sa matematikom? Otprilike isto kao i sa futbolom, imam dve leve noge, ali još nije kasno da naučim, naravno. A sad je tehnologija napredovala pa su u modi kompjuteri i računari pa svi oni koji imaju potrebe za ovakvom vrstom usluge mogu da se odšetaju do Genex apartmana gde se nalazi firma Kontrad računari, to je svetsko ime u Beogradu za vrhunske računare i Epson štampače. Sve informacije možete dobiti na broj telefona 222-26-25. A sve sam ovo ispričala jer je firma Kontrad računari jedan od naših sponzora večeras. Naravno, vi se nećete ljutiti, dragi prijatelji, što ćemo tokom programa Sanja i ja onako malo ukazivati na neke od sponzora, jer bez njih ni ove večeri ne bi bilo, ne bi bilo dakle ni svih ovih pevača, ne bismo se ni mi družili ovde baš na pravi način uz dobru pesmu i muziku koju volimo. Međutim, inače u ovakvim prilikama lavovski deo posla pada uvek na orkestar. Meni je drago što mogu da kažem da ova muzikalna družina je ovako potpuno naoštrena i spremna da zabavlja sve dokle bude trajao koncert. Prema tome molim vas da jednim aplauzom podrške pozdravimo orkestar Miška Živanovića.
Evo sada ćemo ponovo malo da zapevamo i to ono što svi dobro znamo, Ajde Jano i Na uskrsom se rodila, divne i nezaborane pesme koje će nam dočarati živa legenda narodne muzike, Vasilija Radojčić. Thank you.
Đurđija more, za to me zovu Đurđija. Moram da vam kažem, poštovani gledalci, da je značajan udeo u organizaciji koncerta Srbijo volimo te imalo i ugledno veletrgovinsko preduzeće Lukić i sin iz Boleča. Prema tome nije na odmet, ukoliko imate neku olovčicu pri sebi, zabeležite telefon 836-3028. Lukić i sin sasvim sigurno će vam zatrebati kao što su i nama večeras. A čovjek koji je prvi u Beogradu pokrenuo akciju za prikupljanje pomoći ranjenicima i porodicama postradalih je, znamo svi, kapetan Dragan. Ne samo da je ušao u legendu, ušao je i u pesmu. Promociju jedne pesme o njemu čućemo večeras, pevaće je Stella. Hoćemo zajedno da je otpevamo, a? Hvala.
Hvala. Pesma koju smo upravo čuli, poštovani gledalci, toliko je sugestivna da ja stvarno nisam mogao da odolim, a da ne izađem i da vam kažem nešto što će vas, uveren sam, obradovati. Naime, pošto smo svi uživali već u njoj, moram da vam kažem da će vam se ovog trenutka obratiti lično junak ove pesme, junak naših dana, kapetan Dragan. Dame i gospodo, ja nisam računao da ću stići na ovaj koncert večeras. Upravo dolazim iz Niša, gde sam prisustvovao sahrani generalu Vukoviću. To je jedan od generala koji stvarno zaslužuje svo poštovanje, ime i moje. Ne želim da pokvarim ovo večer, ali moramo da se naučimo da pogledamo istinu u oči. Naime, što se dogodilo ovde večeras je jedna velika stvar. Videli ste da su nam zatvorena pozorišta, da su nam prazne bioskopske sale. Moramo da pogledamo istinu u oči i moramo da se naučimo da živimo s ovim. Koliko će ovo trajati još dugo, ne znamo. Ali ako se naučimo da živimo s ovim, mislim da ćemo lakše prebolati. Zato vam hvala što ste došli ovde večeras. Hvala vam u ime 15.000 ranjenika, njihovih porodica, porodica poginulih boraca koji su primili pomoć iz fonda. Hvala vam u ime 1.000 dece. Hvala vam u ime ovih 700 dece, ovo je naš najnovi program za koje smo obezbedili stipendiju iz inostranstva do njihove punoletnosti. Hvala vam u ime svih ovih bolnica koje su dobili hirušku opremu, lekove. Hvala vam u ime bolnica u Slankamenu gde su ranjenici bukvalno bili gladni, za koje smo obezbedili hranu i sada imaju bolju hranu nego što su ikada sada imali. To ste vi uradili i svakim ovakim vašim prisustvom vi to radite. Ja bih vas sve zamolio da kada nađete malo vremena dođete kod nas na 13. sprat zgrade Beograđanke, da možete malo bliže da se upoznate sa radom fonda, da vidite šta se sve može kad se hoće i u ovako teškim vremenima. Još jednom želim da vam se puno zahvalim, da se zahvalim i organizatorima ovog koncerta, udruženju Postanara. Ja bi trebao da se učlanim, ja sam Postanar. I najviše da se zahvalim vama, jer bez vas ovo ne bi bilo moguće. Mislim da u ovakvoj teškoj situaciji, ako mi dva put možemo da napunimo salu i da održimo dva koncerta, pokazuje da možemo dosta toga da uradimo. Hvala vam još jedan. Poštovani posetioci, uz orkestar Miška Živanovića i dalje vas zavolja Stela. Pošao si meni neda, ti čalko druga te ljubi, nije mi pravo. Pošao si meni neda, ti čalko druga te ljubi, nije mi pravo. Eh, a ja, šta ću noćas ja? Eh, a ja, razišu te ja? Eh, a ja, ću noćas ja, eh, a ja, razlišu te ja. Šta mi radiš noćas, duša mi prazna, kada se javiš čeka te kazna. Šta mi radiš noćas, duša mi prazna, kada se javiš čeka te kazna. Eh, a ja, šta ću noćas ja? Eh, a ja, razlišu te ja.
noćas i ja, ej, a ja, nazit ću te ja. Ovih pesama o junaštvu i ličnog pojavljivanja junaka kapetana Dragana, meni ostaje samo da konstatujem, ne može nam niko ništa. Mitar Mirić! Ne biraj ono čoveka za stolom, nije mu lako, zna, muči ga tuga neka. Ne diraj ga, možda te ista sudbina čeka. Jednom kad se zaljubiš, bit će ti jasno zašto se luduje, zašto se tuguje. Jednom kad se zaljubiš, bit će ti jasno zašto se luduje, zašto se tuguje. Zašto se noći duge, zbog čega nema sna, zašto se časa ispilo dna. Zašto su noći duge, zbog čega nema sna, zašto se čaša ispije do dna. Ja tararam tararara, mnogo bola ima u njegovoj duši, samo ljubav može čoveka da sruši. Jednom kad se zaljubiš, bit će ti jasno zašto se luduje, zašto se tuguje. Jednom kad se zaljubiš, bit će ti jasno zašto se luduje, zašto se tuguje. Zašto su noći duge, zbog čega nema sna, zašto se čaša ispije do dna.
zašto su noći duge, zbog čega nema sna? Zašto se čaša ispije do dna? Zakuni se, moja zveza sreće, danas niko rastaviti neće. Zakuni se, moja zveza sreće, danas niko rastaviti neće, rastaviti neće. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Mogu samo da nas mrze oni što nas ne vole. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Mogu samo da nas mrze oni što nas ne vole. Niti zna za granice, još mi dugo sijaj, sijaj, moja zvezdo danice. Ljubav nema, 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 niti zna za granice, još mi dugo sijaj, sijaj, moja zvezdo danice. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, mogu samo da nas vrze oni što nas ne vole. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, mogu samo da nas vrze oni što nas ne vole. Niko ništa, jači smo od sudbine, mogu samo da nas vrze oni što nas ne vole. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, mogu samo da nas vrze oni što nas ne vole. I još jedan pravi savjet u pravo vreme za ove vrele letnje dane, obavezno, kako god znate, koristite čuvene Frikomove sladolede, jer Frikom je jedan od onih bez kojih ni ovo naše druženje ne bi bilo ovakvo kakvo jeste. Neka vas ne čudi što sam ja sada sam na sceni, moja koleginica Sanja će nam se predstaviti u jednoj potpuno drugoj ulozi, ali da vratim vreme plus samo nekoliko dana unazad i da kažem da sam imao stvarno veliko zadovoljstvo da najavim na Beogradskom letnju grupu Odžila, odnosno jednu polovinu nekadašnje postave Odžile. Onaj drugi deo Odžile također i tekako aktivan i sprema nova prilika da večeras premijerno pozdravimo i moju koleginicu Sanju u muzičkom izdanju. Naravno, slušali ste i ranije Odžili, ali prvi put uz njene drugare u postavi Romano 4. Thank you.
delegacija. Jedan od onih koji su također značajno i znatno doprinjeli ovom koncertu su svakako ljudi iz Intertehne, društvenog preduzeća za spoljnu i unutrašnju trgovinu, koje se inače nalazi preko puta doma sindikata na trgu Nikole Pašića 9/6. Zapamtite svakako ime Intertehna. Uz orkestar Miška Živanovića, koji je ponovo naoštren da onako raspuca iz svih muzičkih nota, muzičkih oružja, evo sada prilike da se družimo sa dva zaista večita mladića domaće narodne muzike. Šta da vam kažem, osim da ćemo
svi zajednički zapevati Auf Schwabo Genscheru, braća Bajić. Moj brat zaseo tamo sa jednom lepom damom i zaboravio da treba da izađe da peva. Nezgodan činovnik. Dobro večer, dragi boji. Dobrodošli na ovaj važan koncert. Došli smo da pomognemo onima koji su ostali bez ruku, bez nogu i, nažalost, bez novaca. Za ruke i noge ne možemo da im pomognemo, a kad novac u pitanju, možemo. No, ostavimo tužne teme, ima veselijih. Došli smo da pevamo narodne pesme, međutim, ja i Andrija smo malo proširili svoj repertoar i prešli na međunarodne pesme. Čim je tu upala Evropska zajednica, tu nema više međunarodne pesme. Tako da pevamo o našima, naše ne priznajem. Ne znam šta ću zaista, zaista od evropskih fašista, fašista. Na sve strane samo laju, hoće da nam progutaju Srbiju. Na sve strane samo laju, hoće da nam progutaju Srbiju. Oj, Švabo, Genscheru, Genscheru, šta spremaš za večeru, za večeru? Slovenija mnogo mala, cela biti stala u zona. Slovenija mnogo mala, cela biti stala u zona. I taj ljude kućane, kućane, čime da se prehrane, prehrane, na tri glavu neće žito, nek vam se je tito i kade. Na tri glavu neće žito, nek vam se je tito i kade. Pogledajte, ispraznio Ante Marković, jer je naše pune kante ispraznio Ante Marković. A oj, Stipe, Stipice, Stipice, ostaćeš bez bradice, bez bradice. Ti bi nama vojsku stranu, a mi tebi na ustašku. Ti bi nama vojsku stranu, a mi tebi na ustašku. A oj, reka obalu
tako i ja imam bol što nisi više moj. Boli me to što je ostalo. Kao što grijeh ne je